Dobroveče i dobro ste došli na ovaj video. Verujem da ste dobro, da ste zdravo, da imate mir u duši i radost u srcu. Veliki pozdrav iz južne Norveške. U ovom videu sam htjela nešto da kažem o miru, to jest o tome koliko je važno da smirujemo ljude oko nas. To je od velike važnosti. I stvarno je tako. Ja sam uspela da pomirim dve osobe skoro, koje nisu govorile 7 ili možda 8 godina. Gospod Bog naš podrazumeva ljude koji šire mir i spokoj, i kako bih to nekako objasnila na neki najjednostavniji način, koji vole da se ljudi vole, jer najlepše za Boga je kada mu se deca vole, kada žive u smirenju, u spokojstvu i kada imaju prosto prema svim ljudima, kada osjećaju tu nekako blagost, milost i dobrotu. I zato postoji Božja zapovest koja kaže ljubi bližnjega svoga kao sebe samog, i postoji takođe Božja zapovest koja kaže ne čini drugome ono što ne bi želeo da drugi čini tebi. Jer mi zaista osjećamo sve misli koje nam druge ljude upućuju i njihova osjećanja takođe osjećamo, bez obzira da su dobra ili možda da su možda malo manje dobra ili uopšte možda da nisu dobra. Zato Gospod Bog, kao i svaki roditelj, voli da mu se deca vole. I za njega je to najveće bogatstvo, da se pomažu i da se vole i tako. I zato i kaže ispovedajte grehe jedni drugima, u smislu i činite drugima dobro i tako dalje i tako dalje. Ovde bih htjela da kažem nešto u vezi pomirenja ljudi, da se trudimo da mirimo ljude oko sebe i da nam to bude jedna vežba. Ako možda znamo u nekom našem životu, u bližoj ili možda daljoj okolini, da ne govore godinama ili mesecima ili da su posvađani, koliko je važno da probamo da ih izmirimo, jer se ljudi koji širu mir zovu sinovi Božji. Jer Gospod Bog je sav mir, realno, sav ljubav, sav milost i dobrota i radost. Meni se to desilo skoro, ovdje ću da dam za primjer osoba A i osoba B. Osoba A i osoba B, dve drugarice koje nisu govorile godinama. Zajedno su studirale, spavale u istom krevetu, jele iz istog tanjira, pošto znate kakav je studentski život. I onda je došlo vreme kada su se posvađale nešto zbog rekla kazala. Jedna osoba A gaji neverovatnu mržnju prema osobi B, ogovara i osuđuje je i tako sa svima kojima se sretne priče o njoj loše. Takođe i osoba B isto to čini u vezi osobe A, i onda sam ja rešila sada ću da ih pomirim. I sada kažem Bože dragi, spusti mi mudrost kako da pomirim ove dve osobe. I to mi je meni ispalo kao zadatak. I onda ja jednog dana me pozove osoba osoba A i kaže nismo se dugo čule i onda kako si, šta radiš, čim se baviš i tako, i onda ja pitam za koleginice i kolege s fakulteta šta ima novo, kako su, kaže kaže već dugo vremena ne govorim i ne pričam sa osobom B, ona je takva i sve u lošem kontekstu. Kažem, baš mi je to čudno, ti si u smislu obrazovana osoba, a i bez toga da si obrazovana, svesna si koliko je mržnja loša i ogovaranje, osuđivanje i da to uopšte nije dobro i tako. Kaže, pa ne mogu o njoj da kažem da je ovako ili onako kad nije. I sve u lošem kontekstu. Ja kažem, ne znam, nisam se čula sa osobom B, mogu da je pozovem čisto onako da se čujemo, da vidimo šta ima novo i tako. Kaže, uglavnom da ti kažem da se paziš ovako, onako. I dobro, prođe to i zove mene posle par dana osoba B. Kako si Ana, šta radiš, šta ima novo? Nisam te dugo videla, ja joj objasnim, pa dobro, posao ovako, onako. Čula sam se sa osobom A. Stvarno, ona i ja ne govorimo dugo, bla, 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 i sve loše. Rekao, ne znam, ona, i sad ja kažem, osoba A govori sve dobro o tebi. Kaže, stvarno? Kaže, ma ne verujem ti, ma kakvi govori dobro, ona kaže, mene osuđuje, govara gde god ostane. Kaže, ma nije tačno, ispred mene je govorila sve dobre i lepe stvari o tebi. Stvarno? Ja kažem, stvarno.
Kaže, pa ne znam, to baš me čudi. I prođe to. Pozovem ja, posle 2-3 dana, pozovem osobu A. I kažem, reko, čula sam se sa osobom B, o tebi sve govori ekstra i dobro. Kaže, stvarno, kaže, ne mogu da verujem. Ja ti kažem, viš neko možda pomenuli neku kafu, da popijete, da se sretnete, da se nađete, da se podsjetite nekih studentskih dana, jer ti studentski dani su jako interesantni. Kaže, sad si mi stvarno promenila mišljenje. I onda sad počinje da priču, pa nije ona loša, ovako, onako, već vidim ja tu kreće na bolje. I dobro, ništa, ajde, reko, žurim, pošto moram da radim, pa ćemo da se čujemo. Reko, bez veze, gajiti jedna i drugu. Reko, ona baš ekstra dobro govori o tebi, nijednu ružnu reč nije rekla. Viđam je, kaže, tu i tako, super, okej, dobro. Odmah ja pozovem osobu B. Kažem, reko, čula sam se i sa osobom A, šta ima novo, kako si? I ja kažem, reko, baš ti shvalila osoba A, super, sve najbolje, kaže, reko, možete i da popijete neku kafu dole kad ste već u Srbiji, šta fali, tu ste, na 1,5 kilometar ste daleko, šta fali, družite se, družile ste se, radite isti posao, koleginice i drugarice. I kaže, pa ajde malo, hoću da razmislim i to i tako, i malo po malo, pošto je malo potrebno vreme, to kao da sazri, i danas su me poslale slike iz nekog kafea, iz Vrnjačke banje, iz jednog spa centra, otišle u Merkur, pošto mi živimo blizu Vrnjačke banje, i piju kafu, uživaju, pomirile se, i ni jedna ni druga ne znaju da sam ih ja lagala. Znači, ni osoba A, ni osoba B ne zna da sam ih ja lagala. I niti ovaj video mogu da gledaju. Jer oni ne znaju za moj YouTube kanal, ali nema ni veze. Saznaće posle, malo to nek sazri. I eto, dragi moji ljudi, znači mi ljudi moramo da imamo dobre tehnike za pomirenje ljudi. Jer za mene je to što sam pričala sa osobom A 5, 10, 15, 20 minuta, i što sam pričala isto toliko sa osobom bez sve ukupno 20, možda i pola sata. I devojke se pomirile, druže se, razmenjuju, pošto su to vaspitačice, razmenjuju ove aktivnosti, evo sad će 8. mart, i tako dalje, pa ide Vaskrs, i znači, pošto u vrtićima se to sada radi, pripremaju se aktivnosti za decu, i ljudi koji su vaspitači, pedagozi, psiholozi i prosvetni radnici koji rade sa malom decom, oni to znaju, i mi smo tako radili neke aktivnosti i tako dalje. Što znači da, eto kako ljudi mogu da dele, da mire ljude. A šta, na primer, da sam ja rekla, tako da hoću ovde isto da kažem da su te konstruktivne bele laži dobre. Ja ih zovem konstruktivne bele laži. Dobre su radi pomirenja, jer i Gospod Bog voli da živimo u miru sa ljudima, da imamo mir prvo sa Bogom, da imamo mir sa samima sobom i da imamo mir i spokoj sa drugim ljudima. I eto, i probajte vi u narednih mesec, 2, 3, ako vidite u nekoj vašoj bližoj ili daljoj okolini da nije u dobrim odnosima, probajte da ih, ne moraju da se druže, ali da ne gaje tu mržnju, nije dobro ni za jednu osobu, ni za drugu. Toliko, dragi moji ljudi. Ljubi vas Ana i voli, želim vam, Ana, mir u duši, radost u srcu, i ne zaboravite da se ljudi koji šire mir, duševni mir i mir u svetu i mir među ljudima i mir među svima zovu sinovi Božji. Sve najlepše, svako dobro.